I dalje gledate uz jutarnju kafu o protestima koji se održavaju u celoj Srbiji, ali i drugim aktualnim političkim temama, o infrastrukturi, bezbednosti u saobraćaju. U nastavku emisije govorit će Marina Lipovac-Stanasković, odbornik u Skupštini grada, inače diplomirani inženjer saobraćaja i predsednica resornog odbora za saobraćaj u Narodnoj stranci. Ali imam još jedan dodatak, je li tako? Predsednica foruma žena Narodne stranke Beograda. Dobro vam došli u ovu jutarnju kafu. Da li vi počinjete dan sa kafom? Pa prvo, dobro jutro i vama i vašim gledalcima i hvala puno što ste me pozvali. I nekako moram da vam kažem da ne počinjem ujutru prvo sa kafom, jer je tu prvo sređivanje dece da odu u školu, pa onda njihov transport do škole, pa onda neke vesti, nešto, pa tek onda kafa. Dakle, vrlo bi rado ja tu prvu kafu popila, ali nekako sa dvoje dece nekako ne stižem prvu kafu da popijem ujutru. Znate šta me posebno interesuje? Da li je jednostavno ženama u politici? Pa moram da vam kažem da apsolutno nije jednostavno. Apsolutno. Evo ja sam sad kad sam došla vama rekla kako je jednostavno kad pozovete muškarca nekog u emisiju i on dođe i eventualno se obrije i gosti u vašoj emisiji, a mi smo razmišljale i o frizuri i o šminki i o noktima i o tome kako ćemo da izgledamo, a pre svega da budemo i pametne i lepe i da mudre budemo i sve to zajedno. Tako da je zaista teško. Još naročito na Balkanu i naročito u Srbiji i naročito gde se sve to osuđuje i sad će možda neko kaže evo vidi ova došla na televiziju i bolje da je sa svojom decom bila ne znam gde ili ne znam šta i ona se bavi politikom umjesto da bude u kući da kuva ručak, tako da je to malo Balkan naš učinio svoje da ženama bude baš teško u politici. A koliko nas muškarci ozbiljno shvataju? To je tek posebna priča koliko nas neozbiljno shvataju, ali moram da kažem da ima zaista muškaraca koji nas shvataju ozbiljno, naročito, ne, ja moram da pohvalim moju Narodnu stranku koja je zaista veliki doprinos daje tome da su žene lepo shvaćene i da ih podstiču i ostalo, tako da eto sad sam iskoristila tu priliku kako mi nije baš bila. U ponedeljak je bila odložena skupština, prosto vaše mišljenje o tome. Pa super što ste me to pitali, zato što ona je bila odložena i prvi put je bila odložena, to je presedan bio da skupština bude odložena i da odbornici glasaju da se ona odloži. Moram da kažem da nama kao odbornicima mi stalno dobijemo taj materijal kasno. Nekad mi dobijemo taj materijal bukvalno uveče, znači pred skupštinu mi dobijemo materijal koji će biti u skupštini. I svaki put odbornička grupa Saveza za Srbiju daje primedbe na to i pokušavamo da odložimo, ne zato što mi nećemo u tome da učestvujemo, nego zato što nismo uspjeli da pročitamo sav taj materijal, međutim nikad to do sada nije bilo usvojeno. Moram da kažem da recimo kad god bi i dali neke primedbe vezane ili za tačke dnevnog reda ili za dokumente koje su date, uvek nikad to ne bi bilo usvojeno, uvek bi bili čak i ismejavani kao eto vi niste stigli, vi niste pročitali, trebali ste da znate, trebali ste da imate informaciju i ostalo. Moram da vam kažem da recimo u prethodna, znači sednica koja je održana u decembru, znači ne pričamo o ovoj sad koja je bila u ponedeljak, nego prethodno u decembru i gdje je bio budžet. U decembru 2018. Jeste. Znači bio je budžet, znači pored budžeta koji je bio jako velika stvar i raspravljali smo o tome i pokušali smo da ukažemo da je loš i pokušali smo da pričamo o tome, ali recimo tad tom prilikom, toj sednici, prošao je jedan dokument koji se zove koncesija za izgradnju 4 garaže u Beogradu. Meni kao diplomiranom inženjeru saobraćaja je to zaista zasmetalo. Mi smo pokušali da, mi smo uložili zapravo da ta tačka ne bude na dnevnom redu tada u decembru kada raspravljamo o budžetu, jer rasprava o budžetu će se raširiti i to će odneti dosta vremena u skupštini, međutim to nije usvojeno. Ali ovom prilikom evo želim da upoznam i vas i vaše gledaoce sa tim da je najavljeno, znači taj dokument je prošao, znači usvojen je u skupštini u decembru i najavljeno je znači da će se graditi 4 garaže, podzemne garaže u Beogradu, u centru Beograda, što je, opet kažem, to je odlična ideja, to je zapravo dobro, ali tu ima jedna mala caka, a to je da će te 4 garaže imati kapacitet od 2000 parking mesta, dok će recimo za izgradnju tih garaža i za to što naši glavni urbanisti, gradonačelnik, zamjenik gradonačelnika žele da centar grada bude jedna pešačka zona, ukinut će se 1800 parking mesta. Znači ukidamo 1800 parking mesta da bi izgradili 4 garaže koje će imati 2000 parking mesta. Dobit ćemo samo 200 parking mesta. Pritom ćemo imati radove, imat ćemo gužu. Znači ne rešava se zapravo problem. Problem se apsolutno ne rešava, a pritom postavlja se i pitanje, vi 1800 parking mesta donose neki prihod ovom gradu, donose prihod parking servisu i gradu odmah direktno, tako, sa ovim
neće taj prihod postojati u narednom periodu. Istina je da će postojati neka koncesiona naknada, ali u tom ugovoru koji je nama dostavljen, recimo, uopšte nije bila ta cifra. Znači, nije javna ta cifra. Kolika je ta koncesiona naknada koju će koncesionar da izdvaja za grad Beograd? Da, evo sada ste rekli, znači, pre nekoliko meseci je bio u svojim budžeti, ali tako? I sada gradska vlast pristupa njegovom rebalansu. Tako je, tako je. To je šta vam to pokazuje? Mislim, evo, samo ta rečenica, znači, i to je, opet napominjem, to je znači na prethodnoj sednici, znači nije to bio budžet usvojen, ne znam, u nekom periodu, prethodnom periodu, pa su sad oni nešto razmišljali. Znači u decembru je usvojen budžet, odmah sada, posle prva sednica, znači nismo imali ni jednu sednicu umeđu vremenu, mi sad imamo rebalans budžeta. Verovatno su gledalci upoznati sa tim da je taj rebalans budžeta u stvari bio zbog nabavke novih 210 do 230 vozila, kako je to najavio zamenik gradonačelnika. Verovatno vam je jasno da sa tim brojem u stvari dolazimo na onu cifru koja je bila 2012. 13. godine, jer umeđu vremenu je dosta vozila izašlo iz upotrebe. Ono što ovde nekako isto upada u oči, ja to moram da primetim, jer stručne osobe koje se bave tenderima i javnim nabavkama, recimo, mogu da primete da vi nabavljate 230 vozila, sad nije važno, evo recimo li bude 210 zbog ove priče, vi nabavljate, to je odlično, treba da se nabavi, je li tako? Ali kako možete u istoj rečenici da kažete da će oni biti isporučeni za 150 dana? Koliko pitate Beograđana, oni će reći da mi želimo to sutra, je li tako? Ali 210 autobusa ne može da se napravi za 150 dana. Znači, jednostavno, to odmah baca sumnju na neke druge stvari. Baca sumnju na to kakav je taj ugovor, s kim su se dogovorili, da li su se s nekim dogovorili. Ja ne kažem da jesu, ja samo ovde postavljam neko pitanje i meni lično nije logično da može 210 vozila da se napravi za 150 dana, iako bi ja jako želela, tako? Ali meni to onako baca sumnju da je to, da ta vozila verovatno negde postoje, verovatno su u nekom stoku, verovatno su već izašla iz linije za izgradnju, odnosno već su napravljene, tako, ili su već delovi napravljeni, što meni ovako kao inženjeru, onako sumnjivo mi je to iskreno rečeno. E pa onda ja da se nadovežem na to pa da vas pitam prosto vaše mišljenje šta se dešava sa gradskim saobraćajnim preduzećem i sigurno, mislim, čuli ste da je gospodin Vesić najavio da svi oni zaposleni koji dobijaju novac za prevoz ili ti markice, da će to morati da pravdaju. Da. Pa da, šta oni koji idu recimo biciklom? Da, čula sam za tu ves, smatram da nije dobra, smatram da nije ispravna, smatram da se tako ugrožavaju pojedinci, ne samo pojedinci, jedna grupa ljudi. Mislim, ja recimo oko sebe imam ljude koji ne samo da razmišljaju o svom zdravlju prvenstveno, razmišljaju zaštite životne sredine i osnovne stvarima, pa te idu peške, idu autobusom na posao, naprosto ne koriste, naročito ukoliko žive u nekoj centralnoj zoni i koliko im je to sve na nekih kilometar, dva, neki sadržaj, oni ne koriste javni gradski prevoz ili ukoliko ga koriste, koriste ga jako malo. Tako da smatram da su oni direktno ugroženi. Ukoliko bi na to postojala neka varijanta da onaj ko koristi, recimo, biciklo, da može da donese račun, da je kupio biciklo, da je remontovao biciklo, da je promenio gume ili nešto, u tom slučaju to bi onda mogli da kažem da je prihvatljivo. Ali u ovom slučaju da vi morate da pravdate nešto, to mi onako, ne znam kako, liči na diktaturu malo. Kao je, mora da bude ovako. Vi morate da koristite javni gradski prevoz jer ako ga koristite, nećete dobiti naknadu. S neke strane, to je u redu. Ne znam kako bih u stvari i to i objasnila, ali mislim da se tako uopšte ne štite svi građani i smatram da opet je to zbog nekih drugih interesa. Znači, to je opet zbog interesa da neke dodatne pare dođu u grad, na UGSB i ostalo. Mislim, ja mislim da to nisu rešenja onoga što je problem generalno. Da, ali možda nam iz tog razloga nije dobar prevoz, odnosno nisu dobri autobusi. Pa, sve ima nešto svoje. Evo, recimo, po nekoj statistici, grad Beograd 50% svih prevoznih putovanja koji se dešavaju u Beogradu su javni gradski prevoz. Znači, 48% je nekih autobusi, ovo 2% su tramvaji, trolejbusi i ostalo. To je, ako ovako gledate, to je poprilično u redu cifra da bude 50%. Treba, naravno, da se gleda da to bude što više, da to bude što bolje, ali da bi imali dobar javni gradski prevoz, znači moramo da imamo i dobru infrastrukturu. Nama u Beogradu u zadnjih 5, 6, 7 godina putovanje je sve duže i duže. Znači, vi ako idete jednom linijom, ne znam, sa Čukaričke Padine do centra grada, ako vam je nekad trebalo 15 minuta, sad vam treba 25 minuta,
U najboljem slučaju. Znači, to je najbolje da se krene sat vremena ranije. I otprilike gde god da krenete, računate na neki sat vremena. Ako idete kolima, računate gde ćete se parkirati, ako idete prevozom, kada će dođe prevoz, da li će doći, da li ćete morate menjati linije, kako i šta. Tako da uopšte to nije bolje za građane. Ja mogu samo da uporedim ono vreme kada sam ja bila u srednjoj školi i kada sam putovala, znači, 96. godine i kada nije bilo ni vozila i kada je bila gužva i ostalo, pa da kažem, to je bilo gore od ovoga. Ali umeđu vremenu smo poprilično i napredovali svoje, to je trebalo da ide mnogo brže, bolje i lakše nego što se dešava. Jedna od stvari koje mi, da kažem, pričamo o tome, želimo to, govorimo kako je to dobro, to su žute trake koje trebaju da budu u Beogradu. Znači, gde god je moguće, treba da se budu žute trake i treba taj javni gradski prevoz da naprosto ide. Da čovjek poželi da ide gradskim prevozom, da bude više, da više razmišlja, pa meni do grada kolima treba i više vremena, pa onda tamo da ću se parkirati, pa onda koliko ću to platiti, pa bolje mi je da sednem u autobus i idem. I jednostavnije, i možda ću u autobus i da pročitam novine i ostalo. Ja sam nekad se šalila pa sam rekla za neke predmete na fakultetu da sam ih naučila u trolejbusu otprilike ili u tramvaju, kao sedneš na prvoj stanici i onda dok dođeš do fakulteta čitaš ono sve, jer kao ne, student si, nemaš automobil i ostale da kažem stvari, tako da je to bila neka šala koju smo imali kao studenti. Da se vratimo na tu sednicu koja je održana, koji su još dokumenti tada usvojeni, da kažemo, gledaocima naše televizije uz jutarnju kafu? Da, pa jako je interesantno, recimo na svakoj sednici imamo dosta detaljne regulacije, odnosno planova detaljne regulacije. Opet kažem, to je dobro. Znači svaka ta ideja koja god ima, ona je dobra. Ali opet nekako kada uđete u suštinu toj ideje, vidite nešto nije u redu. Evo konkretno za te planove detaljne regulacije, ja sam dva puta izlazila za govornicu i dva puta skrenula pažnju da su nam normativi za parkiranje katastrofalni, a ne mogu slobodno da kažem katastrofalni. Znači, šta se dešava? Mi pravimo neke planove detaljne regulacije i pokušavamo neke velike objekte, će to biti sve to super, lepo je to zamišljeno, ali odmah kako se taj objekat sagradi, on već ima problem sa parkiranjem. Onda sam ja recimo izašla za govornicu i rekla, znači ljudi imamo problem sa parkiranjem, svima je jasno, očigledno je, ne moramo uopšte to da pričam da imamo problem sa parkiranjem, i evo mi sada usvojimo to gde piše da će normativ za parkiranje da bude jedno vozilo na jedan stan. Znači, nema veze koliki je stan. Jedno vozilo na 70 kvadrata poslovnog prostora. Jedno vozilo za jedan sto ili za četiri mesta u restoranu. To je malo. To su normativi iz 60. godina, iz 63. da budemo precizniji. Znate koliko se promenilo? Prvo, promenio se stepen motorizacije, nije isti kao što je reći. Drugo, informacija da je prethodne godine bilo 18.000 novo registrovanih vozila samo u Beogradu, je u stvari informacija koja govori da moramo da se bavimo tim problemom. Ne može da dođe zamenik gradonačelnika da kaže ja želim da sve ulice u centru grada budu pešačka zona. Pa tako maltretiramo građane i u toj centralnoj zoni žive građane, imamo neke sadržaje kojima pristupamo. Trebaju svi da pristupe. Ideja je možda dobra da ne ulazimo vozilima u centar grada, ali onda moramo javni gradski prevoz da bude dobar, pa da imamo gdje da parkiramo vozilo iza tih centralnih zona i sl. Ali, znate kako, u Skupštini je vrlo interesantno da kad god mi damo i dobronamerni kad smo i kažemo ali ovo ne valja, eto promenimo, znači uvijek dobijemo neku kontru nazad. Evo konkretno za ovo što sam spomenula, ja sam izašla i dala sam recimo primjer i rekla sam evo imate A blok. A blok je novi blok, pre toga se nije nešto mnogo gradilo, ako izuzmem po jednu stambenu zgradu tu i tamo negde, znači ovo je bio blok i on je izgrađen i onda kad je izgrađen vi nemate gde da se parkirate. I onda sada je se pojavilo, parking servis je uveo i parkiralište pored, tako da plaćate, mislim da je 100 dinara i jedan sat. Pazite, na Novom Beogradu, pored A bloka. I onda poslije kažem, ali ljudi, to nije dobro, ajde to promenimo. I onda izađe zamenik gradonačelnika koji kaže, pa šta hoćeš, to je rađeno za vreme Đilasa. I onda tu je kraj. Kao, ali ne, okej, to je građeno, ali tad je bio takav normativ, ajde da promenimo normativ, ajde da nešto bude bolje. Pa ne, evo vi, evo taj Đilas, on je ovako, on je jednako i onda krene to ode u neku drugom pravcu i to stvarno izgubi svaku moguću raspravu koja treba da bude da se nešto dogovorimo. Da generalno Beogradu i Beograđanima bude bolje. Jeste, to je stvarno veliki problem Beograđana i uopšte ljudi koji žive pogotovo u centru grada, a vi kao inženjer, koji bi recimo evo vaš predlog bio, kakav je vaš predlog, kako bi mogli to da rešimo?
Pa znači, kao što, evo malo pre spomenu, znači prvo da se vidimo infrastrukturu, znači žute trake su pod obavezno, gde god je moguće, kad gde je moguće, znate, žute trake. Drugo, možemo da uvedemo i neke mere, recimo, imamo dosta ljudi socijalnih koji imaju popuste raznorazno, i trebaju da imaju popuste, možda trebaju da imaju i veće popuste, ali ako već imaju popuste kao penzioneri i slično, pa ne moraju baš u špicu da budu tu, ne moraju baš od 7 do 9 da budu u prevozu, znači, ok, to je sve lepo i podržavamo i želimo to da bude tako, ali možemo, znači, malo, ajde, ako nemojte pogrešno razumjeti, da se igramo sa tim. Znači, evo, vi imate prednost i sve, ali nemojte u tom delu, kad je najveća gužva, kad ljudi idu na posao, idite od 9 pa nadalje, ili nemojte baš od 3 do 5, jer je tad baš velika gužva. Tako da malo smanjimo gužvu. Drugo, nabavka vozila je opet kažem, dobra stvar, ali nemojte od toga da pravite sad nekog medveda, belog medveda, vidi mi sad nabavljamo, kao da se nikad u Beogradu nije ništa nabavljalo. Drugo, neka to bude fair ugovori, fair, kako bih rekla, i krediti, da ne budete opet nešto ispozžite, opet nešto sumnjivo za jednog ili drugog. Znači, to su evo recimo neke stvari koje bi prve mogle da se uvedu. Ideja o električnim autobusima, recimo, koji su više navrata spomenuti, naravno, nemamo mi ništa protiv toga, ali mi nismo toliko bogata zemlja da nabavljamo toliko autobusa. U redu je da imamo 1, 2, 3 autobusa koji će možda biti u tom centralnom delu. Ali sad mi da nabavljamo električne autobuse i da budemo prvaci u svetu po električnim autobusima, pritom ti električni autobusi još se to ispituje, još se gleda da li su profitabilni, koliko, kad, kako se pune, kako, koliko imaju domet i slično. Još je to nekako u fazi da svi to nešto posmatraju, a mi da budemo sad ti kao, evo kod nas, najveći broj u svetu. Tako da slažemo se, opet ponavljam, sa tim da budu, ali treba imati mere u nečemu i treba to sve uraditi tako da bude u interesu Beograda i Beograđana. Da, kao saobraćajni inženjer, naravno, iskoristit ću priliku i da vas pitam šta mislite o Prokopu. Da, pa Prokop, pa moram prvenstveno prvo da kažem da je Prokop nekako, i kad su počeli te planovi davnih godina o Prokopu, Prokop je podelio tu neku stručnu javnost na to da li treba da se izmešta ta stanica ili ne treba. Mislim da smo to sve prevazišli i da naprosto je glupo pričati o tome da li to treba ili ne treba, naprosto to je urađeno. Ali ono što zabrinjava kod Prokopa je to da taj Prokop kada je pušten, ja stvarno, kako bih rekla, nisam mogla da verujem tada kad je pušten Prokop, da taj Prokop nema upotrebnu dozvolu. Recimo, da li ste znali, pušta se Prokop i nema upotrebnu dozvolu. Prvo, kakva se slika daje i kakva se poruka daje građanima? Znači, ako država i ministarstvo puštaju neki infrastrukturni objekat bez upotrebne dozvole, to automatski znači građanima da i oni mogu isto tako da se ponašaju. Bar ja to tako gledam, ne znam, možda neko to gleda drugačije, možda neko gleda država, ona može sve da radi, a ja kao pojedinac ne mogu ništa, ali meni to nije u redu. Znači, to je prvi problem, znači, kod Prokopa, puštanje bez upotrebne dozvole. Zatim, Prokop je bio pušten bez pristupnih puteva. U tom trenutku kad je bio pušten, postavili su samo dve linije javnog gradskog prevoza. Ljudi nisu ni znali gde je taj Prokop. Drugo, nisu postavili liftovi, nisu postavili električne stepenice, nisu postavili nikakvi sadržaj okolo. Imamo zatim ministarku saobraćaja, građevine i infrastrukture koja je najavila 2. jula prošle godine, znači 2018. da će vrlo brzo da budu liftovi, da će vrlo brzo biti električne stepenice. Naravno, evo, danas je mart, to se još nije dogodilo i neće se još dogoditi u nekom budućem periodu s obzirom da ti radovi nisu još počeli. Da bi se to već još 4. januara, je li tako, izjavili da to nije realno? Pa, za 4. januar je u stvari bila neka druga priča, bio je u pitanju Koridor 10. Jeste, da. Jer u januaru je izašla priča da će Koridor 10 biti gotov na početku proleća, kako je tad rečeno. Da, evo sad će uveravanje da će Koridor 10 biti završen, na proleće vređaju inteligenciju građana, upravo Marina Lipovac, Stanasković, vi ste to... Pa mene zaista to vređa. Znači, vređa me kada neko govori nešto što je vrlo jasno da ne može da bude. Evo, mi smo sad u martu, je li to gotovo? Nije gotovo i neće biti gotovo. I ono što se priča jeste da su neki kamenolomi zatvoreni i da materijal nije dobar i da se tu pojavljuje i neko blato i da to ništa nije kako treba da bude i po projektu.
Bila je priča da projekat ne valja, pa zamisli sada da se to sve ulazi u neku dubiozu toga, ali realno da, znači u novembru je ministarka rekla da će biti krajem godine gotovo, 2. januara je iskoristila priliku i kaže da će biti početkom proleća, evo sad smo na proleću, još nije dala izjavu da vidimo kad će u stvari biti gotovo, ali ako mene lično pitate kad će biti gotovo, znači bit će vjerovatno gotovo pred kraj građevinske sezone, znači otprilike novembar, decembar, u najboljem slučaju, znači u najboljem slučaju. 2019. Ove godine, da, ali kažem u najboljem slučaju, znači da sve bude idealno, to je neki rok koji može da bude realan. Sve pre toga je apsolutno nerealno. Da, ovdje su rekli da je ministarka Mihajlović još jednom obmanula javnost, rekavši da autoput na terasi koridor 11 od Brenovca do Ljiga, do daljeg, neće biti pušten za saobraćaj zbog rekonstrukcije. Da, ali ono što je tom prilikom izostavljeno je to da na toj deonici koja je najavljena da će biti vrlo skoro, pa bit će još malo, je li tako? Je u stvari propušteno to da jedna deonica uopšte nije ni počela da se gradi. Ne možete da pustite da je neku kada jedan deo, znači, nije još ni urađen, niti je počelo da se radi. Tako da i to je jedan od... Znači, zaista je jako loše i ne znam kako smo kao društvo i uopšte u Srbiji upali u to konstantne te obmane. Znate, konstantno dolazi neko ko vam govori evo to će biti sutra gotovo, za mjesec dana, za dva mjeseca. I onda prođe mjesec, dva, ne, evo bit će za 200, ali pritom, da li ste nekada čuli da neko kaže izvinite, pogrešio sam? Jer ne mora kaže da je on pogrešio. Moji stručnjaci, ljudi koji rade na tome su pogrešno ocenili iz toga, toga, toga i toga. Da navede koji su to razlozi. Ne, konstantno su neka obećanja i konstantno se nešto dešava. I onako sve to izgleda kao da imamo neku šargarepu na dugom štapu. Onako svi mi jurimo za tim nečim koji ne znamo da će biti, kad će biti i zaista nemamo realno situaciju da znamo kad će biti. Kad će biti to gotovo. Da, vam pričam o koridoru 10, sam vas prekinula. Ajde da se vratimo još nešto što je bitno, što bi ste rekli gledalcima naše televizije i uz jutarnju kafu što se tiče Prokopa. Pa da, to što sam htjela još da kažem u vezi Prokopa jeste da je ministarka tako najavila još 2. jula prošle godine da će, ona je tad rekla vrlo brzo da će da se naprave, znači, liftovi i da će osobe sa invaliditetom moći da pristupe Prokopu jer sada ne mogu da pristupe. Ali evo, neki rok je bio 1. mart, 1. mart je prošao, ti radovi nisu ni započeti, a kamoli da su pri kraju, tako da opet imamo tu jednu stvar koja se produži. Isto tako, tog 2. jula je ona obećala i tržni centar koji će biti pored i ostalo. Ja ne znam, ja ga nisam vidjela. Ajde, što nisam vidjela tržni centar, što je i normalno, ali nisam vidjela čak ni projekat da će biti tako nešto. Jer mi svaki put kada kažemo ovo će nešto biti izgrađeno, mi za svaku izgrađenu stvar moramo prvo da imamo projekat, ali tako, moramo imamo projekat, moramo da imamo lokacijske uslove i sve papire, mora da bude neka tehnička kontrola tog projekta, moramo da kažemo vidimo koji je nadzor, to su sve preduslovi da bi nešto počelo da se gradi. A ne, mi imamo danas konstantno političare koji dođu, političare na vlasti, koji dođu i kaže evo, ovo, to će biti gotovo za 3 mjeseca. Onako, kako mu se svidi, jel da? To je stvarno postalo, meni lično, to je postalo jako smiješno. Kao inženjer, šta mislite, kada bi to moglo da bude gotovo? Mislite oko Prokopa? Da. Nisam videla tehničku dokumentaciju zaista, ali ajde da pretpostavimo, tehnička dokumentacija postoji, da pretpostavimo. Tender je urađen. Na tenderu je bila firma koja je dala toliko nisku cenu da nije mogla da kupi jedan, a ne 4 lifta. Tako da sve to, znate, treba se malo uozbiljiti i u tim stvarima. Zbog toga se to nije urađeno jer sad će cijela priča da se svede na to da je kriv izvođač. Znači, realno je izvođač, mislim, ja kažem kao neko koji je 10 godina radio u izvođačkoj firmi, u privatnoj izvođačkoj firmi. Izvođač retko kad može da bude kriv. Izvođač je neko ko dobije papire i koji ima rok koji treba to da uradi. I to treba da se uradi. Ako on ne uradi zato što mu je mala cena, to je njegov problem. Ali to mala cena, to je tako mala verovatnoća da će se dogoditi u smislu tih projekata koji će biti loši, koji neće biti dobri, koji će uvijek biti neki problem. I onda sve to stane, gradilište stane, firma ima gubitke. Svaka izvođačka firma želi da uzme posao, završi posao, ide na drugi posao. Sve ostalo, maltretiranje, rokovi, pomeranje, to je sve mučno za izvođačke firme. Ali mučno. I onda zbog toga mora da ima neki drugi posao, da bi te ljude uposlila, da bi oni mogli da imaju i da ostvare svoja prava i na rad i na zaradu i slično. Tako da, to sad prebacivanje da je odgovoran izvođač, evo, mogu da kažem da je vrlo retko. Ajde, može da bude, ali vrlo retko. Što se tiče štrajka mašinovođa, prosto kakav je tu vaš komentar? Pa da, mi imamo neku informaciju da su mašinovođe najavile štrajk sljedeće nedelje, jeste. I to je tema kojom smo se bavili u resornom odboru za saobraćaj Narodne stranke i
uskoro ćemo se oglasiti tim povodom, ali smatram da je jako loša situacija generalno na železnici. I tu se javljaju stalno neki problemi, te zapošljavaju se mašinovođe. S druge strane, veliki broj mašinovođa odlazi što na druge pozicije, što iz zemlje, što tako da to je zaista jedna problematična stvar, aj tako da je nazovem. I onda, kako ste rekli, ono prethodno, zaista me neke izjave mi vređaju inteligenciju kad mi kaže neko da ćemo mi imati pruge, ne znam, najbolje, najsavremenije i ostalo, a onda je stvarnost takva da imamo najavu štrajka mašinovođa, imamo dosta saobraćajnih nezgoda na pružnim prelazima, imamo dosta stvari koje se tu dešavaju, koje govore apsolutno suprotno. Znači, govore da nemamo dobru železnicu i da treba mnogo nekih vrlo važnih i ključnih stvari da se reši da bi ta železnica uopšte mogla da funkcioniše, a kamoli da bude najbolja u Evropi. Da. I sa prethodnim gostom sam isto o tome pričala. Ajde i sa vama kao sa ženom. Interesuje me vaše mišljenje. Ovih dana aktuelno je i to pitanje i taj slučaj Jutka. Naravno, čuli ste. Kako vi to komentarišete kao žena? Kako gledate na to? Iskreno, meni lično je to strašno, ne samo meni, strašno je i mi smo imali forumu žena sastanak gde smo komentarisali to. Apsolutno, afera koja se digla i sad smo čuli da postoji ta neka Facebook stranica Pravda za Jutku, znači to je stvarno, mislim, to je da se nešto ne poveruje, ja stvarno ne znam kako to drugačije da kažem. Da, evo samo da objasnim gledalcima naše televizije da na javnim mrežama postoji stranica Pravda za Jutku gde se navodi i govori kako je zapravo ta žena provocirala njega sa svojim oblačenjem i ponašanjem, tako da se zapravo krivica... To je stvarno strašno. Ja zaista, mislim, da sam ovako sa strane rekla bi nemam reče da pređemo nešto drugo, ali zaista moram i da se oglasim povodom toga, jer to je zaista nešto strašno. Forum žena Narodne stranke apsolutno podržava Mariju i mi smo već njoj uputili... Da li vam se obratila ona za pomoć? Pa nije nam se obratila, ali kako bih rekla, mi smo joj pustili, rekli smo da želimo da pomognemo, ukoliko možemo pomoći ćemo, ukoliko ona smatra da ne možemo pomognemo, zaista ne želimo da je vučemo za rukav i da iskorišćavamo to njenu situaciju u neke političke svrhe. Ali zaista osuđujemo to što je se dogodilo i ona je zaista jedna divna i hrabra osoba i ja zaista ne mogu da verujem, mislim, ja živim u Beogradu i rođena sam u Beogradu i nekako u Beogradu to da izjavite tako nešto i da javno pristupite je nekako strašno, ali veliki je grad, ne poznaju vas baš ljudi, to bi nekako i prošlo, bar ja tako da gledam, ali u manjem mestu u kom je ona, treba zaista imati takvu hrabrost da i da objavi i da ima podršku svoje porodice, što je neizmerno, što je najbitnije u ovoj cijeloj priči i mi joj stvarno dajemo podršku apsolutnu, evo i ovim povodom, ako je bilo šta treba, mislim, apsolutno smo tu za nju. Da li je onda, da tako kažem, ženama onda još teže da kada se ovako neke stvari dešavaju nego muškarcima? Reći to, izneti u javnost, priznati. Meni je jako drago da je ona iznala u javnosti, jer zato što tako daje snagu drugim ženama da to mogu da urade. Naročito ona koja je, kažem, u malom mestu gde se svi znaju i ostalo, jer zaista velika hrabrost, ali onda nekako pospešuje druge žene da se i one jave. Najgora stvar koja može da se desi je da svi ćutimo i da nekako ostanemo tu gde smo i da kažemo ovo ovako mora, šta da radim, ja sam jadna. To apsolutno ne sme da se desi i naprosto i ono što je naša potpredsjednica stranke govorila, mislim da je čak i u vašoj emisiji je gostovala, znači ženama treba da se jasno kaže i da shvate da one nisu krive zbog toga. Zaista, znači treba da se ohrabre i za takve stvari da prijave i da naprosto i porodica da učestvuje i da podrže žene ukoliko je došlo do bilo kakvih takvih situacija. Šta mislite, da li će uspeti u toj borbi? Ja držim, ja zaista se iskreno nadam da hoće i nekako verujem da, nekako još verujem da je Srbija onako pravna država i državina, da u njoj je vladavina prava. Tako da se iskreno nadam da će ona uspeti, ali ono što je apsolutno očigledno da ukoliko ona ne uspe ovde, uspeće u Salzburu, tako da. Svakako, ajde da kažemo nešto više, odnosno da kažete nešto više o tom forumu žena Narodne stranke Beograda. Koja je vaša ideja, cilj? Da, pa mi smo se osnovali, Forum žena Narodne stranke osnovan je prošle godine i do tada smo imali više ovako nekih i akcija i pokušavali smo i da pomognemo i nešto.
Sad za sad, znači, ideja nam je tu smo, organizovani smo, pokušavamo da promenimo neke stvari, pokušavamo i da žene budu u politici i da budu aktivne i da to bude normalna stvar i da se prijavljuje stvari koje se dešavaju i nekako pospešujemo to. Pokušavamo nekako da osnažimo žene. To nam je zapravo i glavni cilj, neko osnaživanje žena u svim sektorima, odnosno u svim delovima života, znači kako u političkom, tako i u porodici i ostalo. Tako da mi recimo, pošto je sutra 8. mart, imat ćemo jednu akciju i pokušat ćemo i na taj način da se približimo ženama, da razgovaramo s njima, da vidimo kakvi su to problemi, da li možemo nešto da pomognemo. Jer zapravo nismo tu da bi se laktali za nešto što da mora da bude, naprosto tu smo ukoliko nekom je potrebna pomoć, ukoliko možemo da pomognemo. U forumu žena su zaista žene različitih vidova i obrazovanja i uspešne su u svojoj karijeri, tako da imamo i pravnice, i inženjere, i umetnice, i znači imamo onako raznovrsne, smo možemo da pomognemo, ali kažem, tu smo da budemo i da pomognemo. Sad nismo tu da se laktamo i da govorimo, e, dođi kod mene, evo, mi ćemo sad ne znam te šta da uradimo. Jel imate informaciju koliko žena ima u politici u Srbiji? Pa postoji taj kvorum koji mora da ima i u odbornice i u skupštini, znači i u skupštini grada, ali isto tako i u skupštini u državi, Narodnoj skupštini. Tako da na svako, znači svako treće mesto treba da bude žena. Međutim, to je zaista, mislim, to je odlično odrađeno i to je jedna divna stvar koju smo uspjeli u Srbiji da izdejstvujemo, da bude bar taj neki kvorum, da budu žene u politici. Ali iako su žene u politici, nekako smo stekli utisak da nisu ne na nekim pozicijama moći. Znači, one su tu da bi bile tu i da bi se pokazalo da su tu, ali im se ne daje baš nekako ta neka važnost, ovako, da one mogu zapravo nešto da urade i da mogu zapravo nešto. I mislim da tu možda i žene greše, jer realno žene ne podržavaju žene, nažalost. Trebalo bi da žene podržavaju žene i da onda nekako krenemo dalje. Ali evo i u ovom slučaju što ste spomenuli, znači, iako je znači, osnovana je taj Facebook strana i ostalo, vi sad tu imate žene koje pričaju da ona je ovakva ili onakva ili ne znam. Mislim, to je stvarno ružno i stvarno je loše. I stvarno ja ne znam zašto neko ne razmisli i kaže to je moglo da se desi njegovoj ćerki, sestri i ostalo, pa da vi kako bi onda reagovao u toj situaciji. Mislim, to sve liči kao da je dobijena direktiva, ajde, tako mora da bude. I ovo sad u zadnje vreme što na svaku objavu, na sve imamo botove koji kreću, znači, to je isto nešto što, ne znam, meni nije logično, sad ne znam, ja svako svoje vreme pokušavam sve u životu ne bude logično, tako da. Da, ali evo, rekli ste, jao nama ženama na početku ovog razgovora, jao nama ženama nije tako jednostavno kad idemo na neko gostovanje, negdje moramo da budemo lepe, da budemo sređeni, je tako? A eto, vidite, to možda u nekim slučajima i ne valja. Eto vidite, zamislite sad to. Može to, da. Šta ste rekli, sutra 8. marta, onako malo više akcija, s obzirom da je dan žena. Jeste, pa malo više akcija, ali da budem iskrena, nisu sad to akcije, ne želimo mi sad od toga da napravimo, znači čisto da obeležimo, jer taj 8. mart jeste da se nešto obeleži. Ako se neko tog 8. marta seti samo za 8. mart, ta cijela ideja nije uspela. Ali treba ga obeležiti na način. Znači, ipak su se neke žene kroz istoriju borile da mi budemo ovde. Nekada nije mogla se zamisliti da žena bude inženjer ili da žena bude na televiziji ovako lepo sređena kao vi, jel tako? I vi, hvala vam. Tako da, eto, mislim, to je to. Ipak je napravio neki veliki skok, jel tako? Tako da, te žene su se borile i to treba poštovati. Taj, po meni, 8. mart treba da bude samo jedan znak pažnje, jedan dan pažnje i neki znak pažnje za to što su se žene kroz istoriju borile. Da, protesti se i dalje nastavljaju, je tako? Tako. U Beogradu i šire u gradovima. Međutim, po Srbiji nismo govorili o poskupljenju Moravskog koridora, na to da se vratimo. I to isto vi kao inženjer možete da nam kažete nešto više. Pa da, to je u stvari, ja ne mogu da vam kažem u stvari mnogo o tome. Mogu samo da vam iznesem tu činjenicu koja se pojavila u javnosti, a to je da je taj Moravski koridor koji je planiran i za koji postoje neke idejne rešenja, znači idejna, ne neka detaljna i ostalo, ali kada je CIP 2014. godine radio studiju opravdanosti i studiju za to, procenjena vrednost je bila 500 miliona evra. Danas je ta vrednost 800 miliona evra i mi zapravo kao Narodna stranka, Resorni odbor za saobraćaj, pita kako je moguće da je za 300 miliona poskupeo koridor. Znači, šta je se to dogodilo? Možda zaista postoje neki opravdani razlozi, ali mi ih ne vidimo i treba mi neko da izađe i da ih objasni.
ali s druge strane mi konstantno imamo osobe koji to objašnjavaju, uvijek i objašnjavaju na način da to prebacuju odgovornost, na, ne da prebacuju odgovornost na nekog drugog, nego eto šta vi sad hoćete, vi ste ovako ili onako radili, što je po meni baš onako loša situacija, ali to je se desilo, znači to je izašlo, mi sad očekujemo odgovor od ministarke saobraćaja, infrastrukture i građevine da se oglasi i da nam objasni zašto je on poskupeo. Da, ali opet kad se, evo vratimo na Prokop, pošto to jeste jedan od zaista problema, ovdje su neka od ključnih pitanja. Evo, kako stići do Prokopa, ne idu svi vozovi do Prokopa, zbog čega? Jeste, pa da, to sam spomenula malo pre kad sam rekla da kada je Prokop, znači... Rekli ste da pristup jeste, osoba sa invaliditetom još znači, ali, nije. Jako je veliki problem. Znači, Prokop je pušten u rad bez upotrebne dozvole. Kada vi nemate upotrebnu dozvolu, vi imate situaciju da to nije izgrađeno do kraja, da nemate pristupne putove, jeste. Znači, kolima ne možete dođete, nemate gdje da se parkirate, ne možete, znači, kažem, dve linije gradskog prevoza su tada bile, sad sam čula da ima još minibus dodatni koji ide, zaista nisam provjeravala, ne mogu da tvrdim, ali isto ti autobusi, znači, oni se obraćaju do 12, znači, od 12 do 4 ujutru vi nemate tu javni gradski prevoz, a s druge strane imate vozove koji dolaze. I isto je tako, znači, ne, polaze svi vozovi sa Prokopa, znači, voz za bar, on prolazi i sa Topčidera. Opet, ne znam da li je neko bio tamo, ali to su neke male uličice, ne može da se priđe, nema gdje da se parkira, neosvetljeno je bilo letos, opet kažemo, građevinca nisam skoro je bila tamo, ali letos kad je pušteno to sve, pritom je to bio cik sezone, početak sezone letnje, jel tako, da vi menjate Prokop, prebacujete, Prokop nije završen, vozovi ne polaze svi iz Prokopa, jedan deo polazi sa Topčidera i, kažem, nije gradska vlast nije ostvarila tu jednu, da kažem, da sve funkcioniše, da može, da ako bi prebacila već autobusku stanicu, da i ostali sadržaj i postoje na autobuskoj stanici. Znači, kako prići? Evo, kako bi napravili sad anketu ovdje, ja verujem da jedno 20-30 ljudi sigurno ne bi ni znalo kako da dođe do Prokopa. Putokazna signalizacija nije postojala u to vreme, ne znam sad, kažem opet, da li je možda sad nešto ubačeno, ali tad kad je puštena nije postojala signalizacija, nije postojala gdje se nalazi. Znači, jednostavno, smatramo da gradska vlast u slučaju Prokopa apsolutno je promašila sve ideje koje su bile. I još jedna stvar, znači, kad se priča o Prokopu, rekla sam na početku, znači da je podeljena stručna javnost, da li je trebalo to da se izbira, ali nije važno. Usvojeno je to što je usvojeno i on je prebačen na drugo mesto. Ali svi ti projekti koji su rađeni da se Prokop prebaci, odnosno da se autobuska stanica prebaci na Prokop, tako, su trebali da budu osnaženi metrom, trebali su da budu osnaženi autobuskom stanicom na Novom Beogradu, koje... Autobuska stanica na Novom Beogradu nije ni počela da se gradi, famozni metro još nije ni u fazi planiranja, evo sad je bilo skoro u medijima da se sad menja trasa, da je sad to nešto drugačije, a generalno ideja premeštenja Prokopa bila je da i ove dve tačke funkcionišu zajedno, da to bude praktično sinergija i sklapanje ta tri ključna čvora. Da, pitanje lokacije železničke stanice podelilo je stručnu javnost, tako još na samom početku. To je bilo još na početku, znači to sad nije, to je na početku se podeli stručna javnost, ovi smatruju da treba, ovi smatruju da ne treba. Mislim, priča o metrovi je bila vrlo aktualna dok sam ja bila student i naši profesori su pričali o tome, neko je se zalaga za teški metro, neko je se zalagao za laki metro, to su bile struje, jedni su smatrali da treba, jedni su smatrali da teški metro ulože se mnogo para, da je tendencija da bude laki metro. E sad ne znam koliko ljudi razumeju te termine, znači te, kad se kaže teški metro, misli se na podzemni metro, znači vi ne vidite ni stanice, ni stajališta, ništa, vi ulazite, znači na određenim tačkama ulazite, ali tako, u metro. Kad se kaže laki metro, to su obično, znači, iznad kolovoza, znači postavljaju se šipovi, stubovi i vi imate, znači, vozove koji idu iznad, u tim, da kažem, u jezgru grada ili ne znam sad gdje prolaze, ili po površini ukoliko prolaze na nekim udaljenim delovima pa gdje ima mesta da se napravi prolaz zapravo za šinska vozila. Tako da je to u stvari ta neka razlika da li je laki metro ili je teški metro. I to je isto bila jedna od stvari koju se stručna javnost bila, znači jedni su bili za jednu, drugi su bili za drugu, jedni su bili za jednu liniju, drugi su bili za drugu liniju. Evo možda vaši gledalci znaju kada je bila
kad je bila izborna kampanja za beogradske izbore. Narodna stranka je bila za jednu liniju metroa, vladajuća stranka je bila za drugu liniju metroa. Ali ono što je vrlo interesantno, mi u stranci volimo da se šalimo na način da smo mi rasadnik ideja. Znači, kako god mi imamo neku ideju, tako jedan put ovi drugi imaju isto tu ideju, samo malčica drugačije, čisto da ne bude ista, ali i onda je to jedan put njihova ideja. Tako da, recimo, taj metro, mi smo prvi u kampanji krenuli da pričamo o metrovu i onda se vladajuća stranka opredelila da i ona isto priča o metrovu. Mislite da bi to rešilo neke probleme, evo, upravo i sa tim gužvama, saobraćajem u gradu? Pa metro generalno treba da reši problem, ali postoje da mi stignemo do metroa, mi treba da se bavimo saobraćajem i na onom nekom lokalnom nivou i da vidimo šta možemo da uradimo na lokalu, odnosno na svim tim manjim tačkama. Recimo, postoje i planovi neki saobraćajni koji predviđaju jedan tunel u Mirjevu koji bi spojio tamo jedan deo ustanice. A ja živim u Mirjevu, stvarno. Dobro, dobro. I recimo, to je plan iz isto prethodnih 20 godina koji nije usvojen u tom trenutku, ali jeste u nekoj budućnosti. Sad smo mi recimo uzeli to, to je sjajna ideja recimo, i to bi se dosta gužve bi se u tom delu Beograda uspelo da reši. I taj tunel, znači, ne samo da može, znači, da Peporoški je dobra ideja, nego je i teren je takav da je moguće da se izvede. I skratio bi vreme putovanja, skratio bi gužve, skratio bi, bilo bi manje zagađen vazduh. Mislim, sve se to uzme u obzir i to je zaista, zaista odlična ideja. I Narodna stranka, recimo, to je jedna od ideja koje... Znači, uvijek imamo to, kada mi nešto, kažemo, kritikujemo, uvijek imamo to pitanje, a šta vi preporučujete? Evo, ja sam vama sad dala nekoliko ideja i za žute trake, i za taj tunel, i metro da treba, i prokop da treba što pre da se završi, da ne treba da se čeka, da treba, znači, ministarka da nam objasni zašto je poskupio Moravski koridor. Znači, da li je objasnila? Nije. Mislim, mi smo već nekoliko puta postavljali to pitanje i... Nismo do sad dobili nikakvo. Zapravo, vi kao inženjer, evo, mislite da bi tako neke stvari kao što su metro, rekli ste žuta traka i tako dalje, taj problem gradskog prevoza, uopšte te gužve smanjili? Da. Jer nas koji se u to vreme vraćamo kući ili idemo, jeste veliki problem, zaista. Da, ali vidite, jako je važno gde gradite metro. Ako gradite metro tako da povezujete ništa ni sa čim, vi ništa niste uradili. Tako. Znači, povezivanje Makiškog polja sa, ne znam gde treba da bude kraje, ne prolazi kroz centar, ne radi rasterećivanje saobraćaja u centru. Je li moguće da prolazi kroz centar? A moguće, to je zapravo ova druga ideja koju smo mi rekli da je mnogo bolja, znači da ide preko Zvezdare, da ide centralnim delom sa završenom Novom Beogradu, znači da poveže Novi Beograd sa centrom. Znači, nije, kažete, kao je sad recimo metro je odlična ideja, jeste metro je odlična ideja, ali moramo da kažemo i koji metro je odlična ideja, šta će da poveže i kako će da rasterati grad. Evo vi recimo, isto jako interesantna stvar, čuveni most na Adi, tako evo ovde nam je blizu, on je, znači, sad je završen, završen su neki pristupni putevi i ostalo, on se konstantno kritikuje u gradskoj vladi, zato što je to za vreme Đilasa i on je uzeo kredit i ne znam koliko se zadužio, pritom je čovek ostavio, pogledajte kakav objekat. Taj objekat treba da se poveže i dalje. Znači, vi trebate sad tog objekta, znači, da nastavite prema Rakovici, znači, bulevar Patrijarha Pavla, treba, znači, da se rekonstruiše, da se napravi. Druga stvar, treba da se uradi, znači, tunel koji će povezivati taj most sa autokomandom, koji je isto u planu. Znači, to su sve planovi koji su urađeni, planovi koji, to su ideje koje neko, ne ova vlast smislila, nego su smišljeni pre, neko je već počeo da ih radi, ali onda su sad stali i tu stoji. Znači, niti se radi na tunelu, niti se radi na povezivanju sa Rakovicom i tu imate gužvu. Evo i sada ako prolazite i ako imate Novi Beograd da se spoji, tu su konstantne gužve. Upravo iz tog razloga što vi sa tri saobraćajne trake vodite saobraćaj u jednu saobraćajnu traku. I naravno nastaju gužve. Ono isto, recimo, što je interesantno, kada već pričamo o mostu preko Ade, to je da izgrađen je most, znači izgrađeni su ti neki pristojni putevi, sa Novog Beograda je, znači, povezan sa bulevarom, ali onda su semafori, recimo, ostali u režimu kao da je to raskrsnica, mi to zovemo u punom režimu, odnosno da već ima sve priključke, a ona nema sve priključke jer nisu izgrađeni. Sad vi stojite na crvenom i čekate vozila s desne strane, a tu je brdo, tu nema vozila s desne strane jer nije izgrađeno ništa. Ali napravljeno je tako. To su sve veliki gubici, ne samo za grad, znači, nego je prvo za Beograđane,
koji su konstantno u nekoj gužvi i konstantno nešto čekaju. A to, recimo, može vrlo jednostavno da se reši. Na koji način? Kako? Pa znači, može da se preprojektuje. Ne da se preprojektuje projekat, nego naprosto semafori. Znači, samo da budu u režimu koji je sad. Znači, ako je trokarka raskrsnica, da bude u režimu trokarke raskrsnice. Ako je četvorkarka, a nije, to treba ukinuti. I treba napraviti taj zeleni talas. Znači, onaj ko uđe na Novom Beogradu, znači onda ima zeleni talas za što pre prođe. A ne na svakom semaforu da stane i da čeka neka vozila koja uopšte nisu u prioritetu tu. Ali koja će možda biti u prioritetu za 20 godina. Znači, to je stvarno onako nerazumno. I recimo, jedna činjenica, vi u Beogradu imate oko 18.000 semafora, a imate samo jednog nadzora. Da li znate? Jedan čovek se bavi 18.000 semafora. Da. Evo, došli smo do kraja ove jutarnje kafe. Hvala vam, Marina, što ste bili gošća. Nadam se da vam je ova jutarnja kafa bila slatka i da sam naučila da kuvam kafu. Ja sam Drina Pešić, puno vas pozdravljam. Želim ostatak dana da lepo provedete. Sutra vas očekuje, kao i što ste navikli do sada, moja koleginica Mirela Živković. Puno vas pozdravljam. Do viđenja.